Vidi, peikillä nyt oi oi. Joo, vidi koka e, vidi, vidi, joo. No vie moj brat za maturu od jednog onog, znaš, onakog prijatelja. Joj, 5 kila, sad da vidiš kolika je. Sad će na špiglu doć. Joj. Joj, vidi je, joj. Vidi je, joj, joho, vidi je, veća neg moja glava.